2006. godine kad je otvorena budžetska linija za realizaciju projekata, veliki broj projekata je apliciralo, kažem, preko 120, odnosno preko 200 projekata možda do sada, a preko 120-30 projekata je podržano sredstvima iz budžeta opštine. Od ukupno, dakle, 38 projekata ove godine, koliko je konkurisalo, 20 projekata je finansijski podržano. Prioritet, da kažem, za dodelu sredstava su pre svega projekti, bilo je, da kažem, pošto s obzirom da je velika konkurencija, bilo je jako teško prilikom odlučivanja, s obzirom da su svi projekti veoma dobri i prilikom izbora opet imali smo pre svega u vidu cilje zacrtane u lokalnom planu akcije za decu, tako da u pojedinim projektima komisija imala u vidu objektivnost, da kažem, planiranu utrošku sredstava, tako da su negde na pojedinim linijama korigovani iznosi. U skladu sa čime će realizatori projekata prilagoditi zacrtane aktivnosti.